Bilo mi je odlično. Mislim da je jako korisno bilo vidjeti proces kojim različiti glumci barataju unutar svojeg nekog krafta. Dolaze neki novi mladi ljudi koji zapravo imaju ista pitanja, bave se istim stvarima. Mislim da je Darija jako elokventno i na jako lijep i jednostavan način objasnila razne te segmente. Zanimljivo je nekad vidjeti koliko se taj nekakav mistični faktor koji jako puno ljudi voli vezati uz glumački proces, zapravo jako lako svodi na puno jednostavnih segmenata. Uvijek mi je jako uzbudljivo pokušavati racionalizirati te naše procese i šta mi zapravo radimo i kako to radimo. To mi je svaki put naravno užasno uzbudljivo. Jedva čekam vidjeti ostatak programa, čujem da su 2 glumice još u programu, tako da evo, pojavit ću se u sjedalima, gledati filmove i postavljati pitanja.